27-godišnji Nemanja Nestorović i njegov prijatelj Zoran Petković je naš kolega sa RTS-a, nastradali su na Dunavu. Radeći ono što je radio ceo život, Nemanja je nažalost izgubio život. Mi smo ga upoznali pre 2 godine i uverili se u to koliko je dobar i vredan dečko bio. Naravno, saučešće porodicama Petković i Nestorović od cele ekipe Dobre zemlje i naših kolega. Otac mi je bio ribar. Stric, deda, pradeda, svi su mi u familiji bili ribari, pa mi nije bilo teško se opredelim za tu vrstu zanata. Ti si 5. generacija? Četvrta. Četvrta? Četvrta generacija sam ribara i to je posao koji najviše volim. I koji jedino znam da radim i umem. Zaista žalosno. Ne treba puno reći posle ovakve slike, ali tako je to. Imate brojeve telefona, Marija, gledaoci mogu da vam se jave uvek. Tako je sa njih.